Ovaj fenomenalan kanal šteta što ne, nismo u prilici da imamo na spisku naših kanala ovde u Americi imamo priliku nešto. Tennis Channel, sve igrače su pretresli šta imaju u torno. Znači neka čokoladica koja daje energiju obavezno, isto energy piće za zagrevanje, tako. Vijač obavezno nosiš, jel da? Da, sam što dosta recimo radim, pošto po meni koliko trebaš da se fizički zagreješ, moraš i mentalno da onako isto budeš pripremljen, znači ne možeš da odlutaš negdje s mislima. Tako da je to isto treba, da ja dosta radim recimo s tom vijačom neke stvari, neke promene ritma, gde moram isto dosta da uključim glavu, znači da ne znam, dva brža pa sporija, pa mislim razne kombinacije. Jer znam, na primjer, da budem tako odsutna i onda jednostavno i treba po meni dosta, recimo dan pred meču možda malo vizualizirati taj meč, par poena onako, čisto 10-15 minuta, imati neki plan šta ćeš ti igrati, kako ćeš krenuti meč. Treba se pripremiti, mislim. Reci mi, molim te, par stvari o Simoni Halep. Meni je ovako, ti si igrala u juniorskim danima sa njom, šta nju onako malo odvoja od ostalih igračica što se tiče vanta? Ja nju jako dobro znam, mislim, mi smo bukvalno igrale sve turnire zajedno, te juniorske, i igrala sam dosta puta protiv nje. Pa ona po meni, prvo ima onako jako dobro kretanje, jako dobru participaciju, znači ima osjećaj jednostavno gde će ko da odigra, ima jako dobro namještanje na terenu, znači svaki put je idealno namještena i to je omogućava da pravi jako mali broj grešaka. Znači svaki put je idealno namještena, onako gađa u prazan prostor, znači njena igra onako uvek ne nekom velikom brzinom, ali uvek te onako raspoređujete bez neke greške, znači može mnogo puta to da uredi, da odigra levo desno u nekom slabijem tempu i da ne greši u tome. Ali veliki radnik i dosta radi. Veliki radnik, jesu, to stoji. I onako dosta i glavu popravila, i slušala je dosta, onako popravila se u svakom segmentu od juniorskih dana. Jer ja sam bila mnogo, na primjer, ispred nje, ja sam bila top 50 kad je ona bila možda 200. Dve godine sam bila, ja mislim, onako mnogo ispred nje. Ali ona je u toj jednoj godini toliko napredovala da to je bilo stvarno... Ona je tvoja godišta? Moja godišta. Ovo je snimak gde ćemo da vidimo, opet, to smo već gledali, znači različite tipove osjećanja tokom meča, dosta stvari će vam biti poznato. I krenut ćemo od tankiranja, dosta poznat poljom u tenisu, tako? Tankiranje ne toliko u profesionalnom tenisu, mada se dešava. Šta je tankiranje? To je najudaljenije neko stanje emocionalno od borbenog stanja kome težimo. Znači, borbeno stanje, neko spremno stanje da se pruži najjači mogući otpor bi bio u sredini. Ovo je nešto što je najudaljenije od tog stanja tankiranja. Sad ćemo da vidimo. Šta se dešava, ovo mi je poznato. Znači, nikakvi rituali, govor tela, nema želje za pobedom, samo hoćeš što pre da odeš s terena, previše priče, previše razloga za takvo ponašanje. Znači, sve vam je krivo, sem vas samih.